Opa, ovo je novi izazov. Junaci će dobijati istu hranu, ali svako će imati različitu količinu. Svaki učesnik će morati da pojede sve što dobije. A šta će dobiti svako od njih, saznaćemo sasvim uskoro. Dobrodošli! Yes. Kakva ukusna bananica! Moja porcija je mnogo veća. Da. I sve ove banane pripadaju meni. Wow! A ja imam samo jednu. Hej, momci, mogu li ja da počnem? Super! Prvo ću je očistiti. Imam ideju. Sad ću podeliti bananu na ovakve kriške. Da, a zatim ću sve komadiće staviti na ovakav štapić. Cool! Tome, daj mi molim te to. Ma ne to. Ne, ovo ono. Da, čokoladna fontana za moju bananicu. To će biti jako ukusno. Da, kako lepo miriše, nevjerovatno. Hoću odmah da probam. Divno, ja sam oduševljena. Super. Hej, skloni ruke, ti imaš svoje banane? Okej, sad je došao moj red. Da, ja obožavam banane. Super. Ali znate šta, imam jednu zanimljivu ideju. Dakle, treba će mi blender. Stavljam sve očišćene banane unutra, tako je. A zatim će mi trebati sladoled. Uzet ću sladoled Baskin Robbins, on je najbolji. Zatvaram i uključujem. To je to. A sada sipam koktel u čašu. I dodajem slamčicu. Ekstra! Mogu li? Skloni ruke, ovo je moj koktel. Ti mi nisi dala svoju bananu. To je prelepo. Najbolji koktel na svetu. Ups, nisam namerno. Kako nekulturno? Ma daj, hajde Bobby, sad ti. Da, već jedva čekam. Obožavam banane. Ne, prestani! Pazi malo! Ukusno, hoću još. Nisam razumeo. Šta? Ne, bežimo! Odlično, oterao sam ih. Moj ručak. Kakva sreća, super. Ja volim banane. Samo jedna? Pa dobro. 10 lizalica, super! Ne mogu da verujem. Ja sam dobio... Hej, dođi sebi. Hej, ljudi, mogu li ja da počnem? Dakle, sad ću probati. Jo, kako da te otvorim? Hajde već! Hajde! Moja glava. Jao, on nije normalan. Sad ću. Treba samo da se saberem i... Šta? Pa, dobro. Sad ću otvoriti. Dobro, ješću ovako. Šta? Kako on to jede? To je veoma ukusno. Super. Zar ne? Ne, to je odvratno. Dobro, sad ti. Da. Jedva čekam da probam ove prelepe lizalice. To je mnogo ukusno. Sad ću otvoriti sve svoje lizalice. Eto. Šta? Kako da ih stavim u usta? Treba razmisliti. Da, imam jednu kesicu. Stavljam sve bombone unutra. A sad mi treba moja štikla. Sad ću izmrviti sve svoje lizalice. Gotovo. A sada prebacujem sve mrvice u tanjir. Eto.
to. Okej. Uzet ću lizalicu, polizati je, a zatim umočiti ove mrvice. O, gledajte, to je divno. Pa mogu li ja? Idi odavde, to pripada meni. Šta? Bobby? Nisam mogao da odolim, izvini me. Ovo je nerealno ukusno. Odvratno. Ne, neću to više jesti. Fuj, hajde Tome. Da, konačno. Imam ideju. Prvo ću očistiti sve lizalice, super. A sad ih mogu probati. Hoću i ja bombone. Upa, imam plan. Samo tiho, ljudi. Pažljivo, da me niko ne primeti. Vrati to. Ostao sam bez bombona. U stvari, sad ću im pokazati. Hoćete možda malo ljutine, a? Svidet će vam se. Pažljivo. Učinilo mi se. Dobro sam prošao. Dakle, sad ću učiniti ove lizalice još ukusnijim. Hej, marš odavde! Strašno. Sve je ovo moje, jel ti jasno? O, da. Što nije u redu? Ljuto! Kreni glavu ovde. Gledaj šta si uradio. Super! Što? Da, to je baš ono što sam hteo. A sada uzimam kašiku i jedem ovu lepotu. I još, hoćeš? Drži to me. Bobby, beži odavde. To je bilo zabavno. Super. Čokoladno jaje, to je super. Mnogo je bolje kad imaš 10 komada. Blago meni. Wow. A kad ih imaš 100, to je jednostavno wow. Hej, sklonite svoje ruke. Hajde, jedi svoje čokoladno jaje. O ne, to je buba švaba. Sklonite neko brže. Ne, beži odavde. Marš, marš. Prebila sam je. Bacit ću je. Hej, Bobby, siđi sa mene. Dobro. Šta ja imam? Sad ću probati. U jajetu su bombone ekstra. Da, super, sviđa mi se. Hajde, Bobby. Ali tamo je bila buba. Dobro, probat ću. To je ukusno. Ej, ljudi, sad sam ja. Kako ću se ovo pojesti? Znam. Sad ću napraviti pravo kulinarsko remek delo. On sigurno nešto smišlja. Da, sad ćete sve vidjeti. Prvo treba dobiti sva čokoladna jaja. Tako je, gotovo. A sada hajde da sve dobro izmešam. Biće neverovatno ukusno. Da. A sad ću ovu vruću čokoladu sipati u čašu. I još malo. Eto. Ej, ljudi, hoćete da probate? Da, sa zadovoljstvom. Hvala puno. Uživajte. Ovo je jako ukusno. Šta? Kakav slatki dinosaurus. Gledajte. Da li mi imamo takvo? Da, to je preslatko. Gledaj, i ja imam. Da, i ja. Hajde da ih sve izvadim. Skupit ću celu kolekciju dinosaurusa. Da. Da li mi imamo još? Ne.
Čini se da smo imali samo jednog. Pa dobro. O, žele meda. Samo jedan šteta. O, O, da, blago meni. Preslatko. Wow. Cijela kanta žele medvedića. O, Tom je dobio samo jednog. Ma dajte, pa šta? O, imam ideju. Sad ću staviti svog medveda u zemlju. Da. A sad će mi trebati kola. Dakle, sipam je u zemlju. Eto, flaša je prazna. A sada čekam. Tome, vreme. Sad čekajte još malo. O, gledajte. Poraslo je drvo sa žele bombonama. Ljudi, uspelo mi je. O, bravo, super si smislio to. Jao, koliko ovdje ima slatkiša. Hoću što pre da probam. I ja hoću. Ti imaš svoje medvediće? Pa dobro, upravu si. Oni su stvarno jako slatki. Da. Ukus je nevjerovatan. Divno. Ali imam ideju. Uzet ću sve medvediće odjednom i... Gledajte! Kako se razvlači! To je tako zabavno! Cool! Sad ću probati! O da, to je prelepo! Veoma ukusno! Divno! Oduševljena sam! I sad je moj red. Cijela kanta žele bombona. Gledajte, mi smo iste boje, super! O da, hoću da pojedem sve do kraja. I tome mislim da je vreme da delujemo. Što vam treba? Da li bi mogao da nas počastiš? Molimo te. Ne, ovo je samo moje. Jel tako? Imam ideju. O da, samo tiho. Hej, Bobby! Gledaj, kako je strašno, Bobby! Šta je ona videla? Nema ništa. Gde? Dajte mi moje bombone! A ti nas prvo uhvati! To je ukusno. Vratite mi moju kantu! Dajte brzo! Dajte! Eto, šta ste uradili? Sklonite svoje ruke! Ne! Posljednjeg medvedića vam sigurno neću dati. To je vrana. Čini se da posljednji medvedić nikome neće pripasti.